Zahvaljujem, predsedavajući. Ja ne reklamiram ništa, jer reklame se emituju u reality programima, pa nije čudno što prethodni poslanici reklamiraju Poslovnik. I bio bi red da nauče, da ih ne uče mladi poslanici, po stažu mislim, da se ukazuje na povredu Poslovnika. Ja sada ukazujem na povredu Poslovnika član 108, koji kaže da se vi starate o primeni ovog Poslovnika na ovoj sednici. Vrlo često se dešava da se nekoliko narodnih poslanika poziva ovde na dostojanstvo. Stvarno je skaradno da o dostojanstvu u ovom visokom domu pričaju osobe koje su jednom nogom ovde, a drugom u zatvoru. I na trećem mestu ne mogu da se nađu. Čak ni na nogicu da nose ne mogu. Ne znam zašto je iznošenje istine uvreda. Srušite taj objekat na Kopaoniku pa da pričamo dalje. Ne znam da li vas je sramota. Ja bih se zabrinula. Koleginice Janjušević, hoćete li da obrazložite vašu smatranje da sam prekršio Poslovnik, a pravo na zloupotrebu već počinjete, odnosno već počinjete da koristite povredu Poslovnika kao zloupotrebu da odgovorite kolegama? Zatražite reč, ali vas molim da ne izlazite iz ukazivanja na povredu Poslovnika. Izvolite. Evo, potrudit ću se da ne izlazim iz okvira ukazivanja na konstantnu povredu Poslovnika u ovom visokom domu, jer su određeni narodni poslanici zapravo zaduženi za to da šire laži, da ljagaju one narodne poslanike koji ovde iznose istinu. Što se tiče toga da treba da se držimo teme, evo ja vas pozivam da date lični primer koji ćemo mi vrlo rado slediti. A da meni ovde o dostojanstvu priča neko koji je pravo iz reality showa na magarcu ujahao ovde, a sada vozi Audi, ja to neću. Izričem vam opomenu, koleginice Janjušević.